da čujemo o čemu knjiga govori, dan kada je umro Sid, i čime ste motivisani da napišete ovaj roman? Pa evo ovako, o čemu knjiga govori? Pa govori o jednoj generaciji, o jednom vremenu. Znači, to je ono što negde mislim da svako u jednom trenutku se osvrne na sopstvenu prošlost ili vreme kroz koje je prošlo, tako da nije to nikakva novina u umetnosti. Znači, mnogi pisci, filmski režiseri su se osvrtali na sopstvenu mladost. Imamo Kusturicu sa Sećaš li se Doli Bel, pa Nušića na kraju sa Hajducima, Ćopića sa Orlovima, Felinija sa Markordom. E, otprilike ovo je ta neka priča, ali priča koja ne idealizuje tu prošlost i to vreme, već naprotiv vrlo onako realno, da ne kažem, ogoljeno govori o svemu tome. Znači, radnja romana je smeštena u neke rane 80. godine prošlog veka, vezano je za četvoro mladih ljudi koji u tom tinejdžera, da tako kažem, koji traže svoj identitet, što kroz rock'n'roll, što kroz neke druge forme umetnosti da izraze sebe, oni imaju svoje sudbine, njihove sudbine se na neki način prate do faktički današnjih dana, znači to je ta višeslojnost koja se vidi u romanu. Vi govorite, dakle, često smo skloni da o prošlosti govorimo u superlativu i da veličamo prošlost. Da, da. Vi, dakle, upravo pokušavate da na realan način prikažete ono što pa, je bilo. Pa, na realan, na jedan metaforičan i meni svojstven način. Znači, roman, neke kritike koje sam do sada dobila i promocija već bila u Beogradu, su da on jeste duhovit, ali da pogađa u srž, da na kraju baš pobudi neke emocije koje nisu ba, ono, samo duhovitost. Naravno, jako mi je teško da govorim o knjizi s obzirom da je nisam pročitao, ali recimo u najkraćem, šta biste ono istakli da zagolicamo ljude, da eto, uzmu vašu knjigu i da pročitaju? Pa znate kako, eto ukratko, nekako svi me pitaju kao, pa je li to Pirot? Jeste, to je izmišljeni neki grad na jugoistoku, ali na kraju je on zapravo arhetip jednog vremena, jer oni koji su čitali u Beogradu, meni je jedna osoba, devojka, žena u stvari sada, malo je mlađa od mene, rekla, pa vi ste opisali Užice. Ja Užice bio sam možda 4-5 puta u životu. Znači, to je ono što se dešavalo svuda u celoj onoj velikoj Jugoslaviji. I eto, to je ta neka priča, možda to može da zagolica zapravo. I ti mali gradovi su imali jednu svoju dušu, jedan svoj duh i jednu svoju težnju, ne samo veliki, ono, svi govore o Sarajevu, o Beogradu, Zagrebu, Ljubljana nam je manje poznata, Skoplje, također, svi su oni skrenuti, ali tu je bio taj trougao, mislim, na kraju se 90-ih u tom trouglu i dešavalo ono najstrašnije što je moglo da nas zadesi.